smo... Znači ovo čelo da ide u setu plavu, znak naravno da ostane neofarban. Ovo da ne ostane, dobro sili smo. Ne, ne radi. Stani, Jan, čike, stani! Reci mi nema radno. Stani, ej! Stani, ajde! Kako ti misliš da ja ofarbam ovo? Da ne bude ofarbam ovo. Dobro, stani, dobro se naljudiš. Mogu da skinem to, ako hoćeš. Nemojte preterivati, brate mili. Čuješ, možemo skinuti to. Ono što ti kažem, 100 euro će mi dati da ofarbam. Kad bio sa... Završili smo. Hoćeš 15 boje da ti farbam za 20 euro? Nije 15, 2, čekaj, daj da napravimo plan kako može. Halo, Batic. Halo, Ivane. Pusti to na što sam farbam za 2. Gde si? Bilbonda. Ima kormane. Ajde sad ću doći. Kod Billboarda? Hvala, ajde. Ćao. Gotovo, a? Da, da. Ajde. Čekaj da povijem. Uga, vidi iznad šta je stigu. Ribe, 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 ribe. Gdje ćemo dalje? Može. Strašilo ono, Boži. Čak je bit kakva ti oba pustila dih je našao. A bit još ima jedna 80 godina. Kako je dada poginuo sam 150. Čiji je to bajs? Baba Jurke. To jest tvoje pambale. Ja sam gume nove menjala kad sam bila u Sevoljke, ima 20 godina. Znaš?